Ljudi koji vole igru ne poznaju granice. To su i dokazali ispred manastira Visoki Dečani, gde su svojim telima opasali našu svetinju. Ta slika je putem interneta već obišla ceo svet. A za kraj večerašnjeg putovanja, umesto pozdrava i rastanka, vodimo vas u portu Dečanskog manastira u najveće kolo koje se bilo ove godine na Kosovu i Metohiji. Svi zadovoljni sa gostima koji su bili i učestvovali na ovom festivalu. Trudili smo se da to bude slavna jedna svetska manifestacija i mislim da smo u tome uspeli. Imali smo, što je retkost na festivalima, priliku da budu sjajni ansambli i da bude četiri religije na jednom festivalu. Uspeli smo da svi gosti koji su otišli, otišli su dva ansambla i da svi gosti koji su još uvijek ovde prisutni nas kao domaćine pohvale i da kažu da su oduševljeni sa gostoprimstvom i sve ono što smo uradili za njih. Nadamo se da ste i vi kao publika zadovoljni i bit će nam drago da opet nešto ovako napravimo
na ovim prostorima, što je, iskreno da budem, bio veliki izazov i ideja gospodina Lakušića. Kada smo krenuli, malo smo bili prvo optimisti, pa onda kako je to sve dalje išlo, nije bilo lako, nismo očekivali da ćemo ipak uspeti da izvedemo jedan ovako divan program i divan festival. Vama hvala što ste nas pratili i nadam se da smo opravdali poverenje koje ste nam ukazali za organizaciju ovog festivala. Hvala vam puno. Pozivam predstavnike ansambla iz Rumunije da im dodijemo paket. Puno vam hvala. Zato vam hvala. Zato vam hvala.